Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u Švajcarsku. Dobrodošli u Ženevu, odakle vam se obraćamo ovoga puta. Ekipa Istok Infa se ovog decembra nalazi u drugom po veličini gradu u Švajcarskoj. Povod za naš dolazak ovdje jeste praznik Eskalat, koji predstavlja prelepo istorijsko slavlje koje se svake godine održava u ovom švajcarskom gradu početkom zime. Proslava povodom ovog praznika traje obično 3 dana, a ovaj festival posvećen je pobedi građana nad vojskom vojvode od Savoja. To se dogodilo decembra 1602. godine u noći između 11. i 12. decembra. Vi sada u kadru možete da vidite kostimirane vojnike. Oni se pripremaju za ispaljivanje musketa. Kao što možete vidjeti u kadrovima, oni sada spremaju svoje oružje za ispaljivanje koje će se dogoditi narednih trenutaka, a vi ćete naravno imati priliku da sve to vidite u našim snimcima. Ispaljivanje musketa će se naravno održati po komandi koja će biti izgovorena. Et ensuite, pour produire l'effet détonnant, il faut évidemment 1 minute sans compression. La bourre est introduite et puis elle est placée au fond du canon, au moyen d'une petite baguette qui est logée sous le canon en long. À ce stade-ci viendrait la balle, nous y avons renoncé. C'était une bille d'environ 30 grammes. I evo, ispaljivanje musketa očekuje se svakog trenutka. Ja vas naravno puštam da vi uživate u tim kadrovima i da vidite kako to izgleda na ulicama Ženeve povodom praznika Eskalat. Remettez la baguette. Voilà, les armes sont prêtes pour le tir à une exception. Il va encore falloir fixer la mèche. Pour l'instant, elle est dans la main, les armes de tir. Vous voyez, le bout des mèches est incandescent. On est dans mise à feu par incandescence. On est là aussi très loin de la mise à feu par pression par feu. Et c'est plus une question d'adresse, parce qu'il faut descendre cette mèche. Kao što možete vidjeti u kadrovima, ljudi odeveni u odela musketara polako zauzimaju položaj za ispaljivanje musketa. I evo, kao što ste mogli da vidite, u prethodnim trenucima, nakon pripreme, oni su ispalili muskete. Dok vi uživate u kadrovima koje smo mi pripremili za vas, ja ću vam ukratko ispričati kako se sve to dogodilo, odnosno šta je prethodilo osnivanju ovog festivala. Kao što sam vam već napomenula na samom početku videa, sve ovo se dogodilo između 11. i 12. decembra 1602. godine, a sve se dogodilo ovako. Ženeva je uvek bila slobodan grad.
žitelji Ženeve su oduvek negovali svoju slobodu, ali je vojvoda od Savoja rešio da iznenada te noći 1602. godine napadne grad i zauzme ga. Grad je spavao, a samo nekoliko vojnika je bilo na zidovima tvrđave. Među tim vojnicima bio je i muž majke Rojer, koja je kuvala toplu supu i spremala vruć doručak svom mužu i njegovim drugovima. U apsolutnoj tišini noći ona je čula buku na stepenicama. Čula je vojvodine vojnike. Nije oklevala, već je izvadila vrelu supu i prosula je na glavu neprijatelja. Opekotine i ključale vode prouzrokovale su lelek vojnika koji je probudio čitav grad. Stražari i čitava muška populacija u tom trenutku držala je oružje u svojim rukama. Neprijatelj je poražen. U čast ovog događaja organizuje se niz proslava pod nazivom Festival Escalade, koji je preveden iz francuskog jezika i znači osvojimo tvrđavu pomoću stepenica. Vi sada u kadru ćete imati priliku da vidite kostimirane građane. To je dakle tradicionalno. Oni će tradicionalno uz muziku musketara, odeveni u musketare, prošetati gradom. Među ovim svim ljudima mogu se videti bankarski službenici, advokati, lekari i mnogi drugi znameniti ljudi Ženeve. Ono što odlikuje ovaj praznik jeste dakle želja stanovnika Ženeve i turista naravno za druženjem, a sve u znak sećanja na odbranu Ženeve. Vi možete vidjeti muzičare u kadrovima koji sviraju bubnjeve i naravno među njima su i stanovnici Ženeve koji su odeveni u musketare. Uživajte u kadrovima. Kao što možete vidjeti, ovaj festival spektakularan je kao i svih prethodnih godina. Obavezan događaj je parada, a tokom parade osim što ljudi peške idu, dakle osim što šetaju odeveni u kostime musketara, ima i onih koji jašu konje i koji prolaze tako ulicama grada. U rukama svi obično imaju baklje ili kuvano vino, a tokom festivala se mogu čuti prelepe stare pesme. Vi vidite u kadru da je tu zaista puno ljudi, da je veliko interesovanje i da je ovaj praznik jedan od, može se reći, najomiljenijih praznika žitelja Ženeve. I vrlo je lepo ukoliko imate mogućnost da i vi početkom decembra posetite Ženevu kako biste prisustvovali ovom događaju i kako biste mogli da osetite draži ovog praznika. Vidite kako su ti kostimi živopisni i kako ljudi, tačno se na licima ljudi može vidjeti da oni uživaju u svom prazniku. Muzika se tokom ova 3-4 dana koliko traje festival čuje svuda po gradu i ceo grad utone u ovaj istorijski događaj iz 1602. godine. Vi opet u kadru možete da vidite muzičare koji šetaju kroz grad i sviraju muziku musketara. Naravno, svi su obučeni u drevne kostime. Kao što sam vam već rekla do sada, dakle, među maskiranim ljudima mogu se videti i istaknuti advokati, lekari, bankarski službenici i mnogi drugi.
Ono što je predviđeno za posljednji dan na trgu jeste da kostimirani branitelji pročitaju deklaraciju Konfederacije, a zatim na istom tom mestu improvizuju požar. Proslava se zatvara tako što gradonačelnik obučen u veličanstveni kostim čita riječi iz 1602. godine: živela Ženeva, živela Republika. Zaista moramo priznati da je ovo jedan od lepših praznika i jedna vrlo, vrlo lepa tradicija. U skladu sa običajima i najmlađi žitelji Ženeve, dakle i u školama se obeležava ovaj praznik, a sve na način tako što najmlađi i najstariji đak razbiju takozvani čokoladni lonac koji je prepun čokolade i liči na onaj koji je spasio Ženevu, dakle na lonac u kom je bila supa koju je majka Rojer kuvala. Nakon toga sva kostimirana deca zajedno jedu tu čokoladu. Isto tako tradicija je da na trgu ljudima bude poslužena supa. To je neki znak sećanja kako je Ženeva spašena u noći između 11. i 12. decembra 1602. godine. Ja vas pozivam da uživate u kadrovima i da vidite ono o čemu sam vam ja pričala tokom ovog videa. Hvala što ste bili uz Istok Info, pratite nas i dalje i pratite naše reportaže iz raznih gradova Evrope. Вот так это делается. Браво. Браво.